Iako je u više navrata bio u bezizlaznoj finansijskoj situaciji i odlazak na rad u inostranstvo je video kao jedino moguće rešenje egzistencijalnih problema, 36-godišnji Janoš Takač iz Kruščića nadova Kule ostao je na svojoj dedovini i bori se za opstanak svog gazdinstva, uprkos tamnim oblacima koji su se nadvili nad domaću poljoprivredu. Kako nam je rekao, on je od svoje 13. godine u traktorima na njivama i teško bi mogao da zamisli u nekom drugačijem poslovnom ambijentu sebe. Plavetnilo neba, široko polje, svež seoski vazduh i zvuci iz prirode njegov su izbor za ceo život. Iako je hleb koji jedu domaći paori, kako ističe, veoma gorak. Odam od kuće 72 sata, budem u traktoru, onda se vratim kući, samo se okupam, jedem, nekad otpavam, nekad ne i nastavim dalje. I takav mi je bio život. Nigde niti sam izlazio, niti sam, stvarno sam radio od malena i dan danas radim da bi nešto imao. Nije lako na selu. To što misle da je lako poljoprivredniku ili ako vozimo neki bolji traktor, svaki taj traktor je kupljen na kredit. Ja dan danas otplaćujem kredit i sad sam se zarobio 7 godina da otplatim taj kredit, da bi nešto imao. Sad kad mi neko iz grada kaže, lako je njemu, vidi šta vozi. To nije moje dok ja ne otplatim. Ja to kad otplatim, taj traktor je moj. Ajde se razumemo, to je zapravo investicija u tvoj rad, jer današnja poljoprivredna proizvodnja je jednostavno bez savremene mehanizacije nezamisliva. Ne može, ne. Mislim da olakšam i sebi, kupit ću noviji traktor, da olakšam sebi, brže ću raditi, komfornije ću i sve to. A pre svega kvalitet. Janoš i njegova supruga Aleksandra obrađuju 17 hektara zemlje. Od toga je 7 hektara u njihovom vlasništvu, a za 10 plaćaju zakupninu, proizvode kukuruz, soju, suncokret i ječam, koji u zavisnosti od vremenskih uslova uglavnom daju dobre prinose. Ovogodišnja setva je kasnila, a ni žetva se neće obaviti u uobičajenim rokovima, pre svega zbog obilnih majskih kiša koje su natopile oranice. Previše vlage, sad se širi bolest sa pšenice, u suncokret i sve tako, to je sve od velike kiše, velike vlage. Prošle godine smo kukali za kišom, nije bilo kiše, ove godine kukamo mnogo kiše, tako da u poljoprivredi nikad nije dobro, uvek gatamo, da li će biti dobro, da li neće biti dobro. Janoš kaže da je svima koji obrađuju zemlju postalo jasno da će ta proizvodnja u budućnosti biti nezamisliva bez navodnjavanja i zato već sada razmišlja o kupovini zalivnih sistema. Ja sam baš sad planirao da na jednu parcelu veću da bušim bunar. Bez navodnjavanja neće moći ništa se radi. Pa ćemo ići preko države da imamo da li će moći šta da se uzme, sistem za navodnjavanje. A kao drugo, suncokret mi nismo sijali u selo, jako retko bilo sijano. E sad, zbog velikih vrućina, sad smo prešli na suncokret. Počeli smo suncokret da sijamo. Znači, kako se menja klima, tako se i mi menjamo i sijamo i tako. Sa izmenjenim klimatskim uslovima će se nekako i izboriti, kaže Janoš. Ali ih mnogo više brinu tržišne neprilike. Otkupne cene žitarica na berzama su nepristojno niske i mnoge ratare će to odvesti u ambis. 50% je od prošle godine. Sa tom cenom mi nemamo kud idemo. Arende su skupe, ulaganje je jako veliko, pogotovo ove kiše, imali smo dodatna prskanja za bolest. Sa tom cenom od i 20 dinara se ne, i 25 dinara se ne uklapamo. Cene su, ja kad sam čuo za cene, da će cena biti 16 dinara pšenica, to je 118 dinara. Tu stvarno nema. Da li će oni sad cenu hleba spustiti? Ne. Znači, cena ulja se neće spustiti, ako je suncokret pao. Ništa se ne spušta, cene žitarica padaju, a sve ostalo i raste gore. Paprene su, kako dodaje naš sagovornik, i cene oranica koje uglavnom budu prodate latifundistima, te su mali proizvođači stavljeni u neravnopravan položaj. Kod nas je nekih 800 hektara zemlje, navodno su Arapika uzeli, koje nikad ih nismo vidjeli i to. Da su tih 800 hektara zemlje podelili mladim poljoprivrednicima, ovo bi selo živnulo, odiglo bi se na noge, ne samo kod nas, tako i Sivac, tako i ostala sela. Ne vidim razlog zašto je to moralo da se proda na 30 godina. Iako zbog zdravstvenih razloga nije prisustvovao protestima poljoprivrednika, podržava svaki njihov potez i korake, ali se ne slaže sa merom koja se tiče subvencionisanja po hektaru obradivog zemljišta. Ja ću sad, ne znam, dobiti nekih 200.000, neko će dobiti 2 miliona.
Tako da nije to trebalo da se radi. Ili je to trebalo da se ukine sve, znači nikome da se subvencije ne davaju, ali cena žitarica i svega toga da se normalizuje, da se to malo podigne i da to bude kako trebaju. Samo što ja mislim da toga nema ništa. Ovo što su obećali da neće to ispuniti. Ni za to gorivo, ni za te subvencije, ni... Jer oni su obećali za suncokret, prošle godine je bio 68 i doplata od države 5 dinara po kili. Dosta ljudi nije isplaćeno ni dan danas. Plavi dizel bi vam i tekako značio. Da. Mi smo predali, ja i supruga smo predali za agro kartice, pa ima već 6-7 mjeseci i više možda. Da se može uzimati eurodizel, mislim dizel za poljoprivredu, jeftinije i da se može u kantam uzimati. Još nismo dobili agro kartice. Kucali su takačevi na vrata države, ali bez vajde, budući da su mali proizvođači, kako ističe Janoš, gotovo nevidljivi za nadležne u Ministarstvu poljoprivrede. A upravo mladi do 40 godina, a pre svega mladi bračni parovi, trebalo bi da budu prioritet svih prioriteta za državu, jer su upravo oni zdravi oslonac sela koja rapidno nestaju sa geografske mape. Neko mora da ostane i da radi za grad. Svi mi koji smo u selu radimo za grad, jer to je uvek bilo i uvek će i ostati. Ne znam, pa moja poruka je da treba malo da stanu, da pogledaju male poljoprivrednike i njima da se posvete i da bi mladi ostali na selu. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.